Kada pomenemo problem tehnoloških viškova, jeste li već negde sumirali šta će biti ove godine kod vas, s obzirom da sada imate samo jedno odeljenje? Koliko će se to odraziti na nastavni kadar? Tako je. Biće tehnoloških viškova, najviše nastavnik iz opšte stručnih predmeta, pošto je jedno odeljenje manje, ali tu se radi o 2-3 časa sa smanjenjem norme. Probaćemo koliko sutra na sastanku direktora svih škola Pirotskog okruga da za neke od njih pronađemo rešenje, odnosno tamo gde ima slobodnih mesta za da te nastavnike da im dopunimo normu. U području rada hemija i nemetali, odnosno kod hemičara će biti smanjenje jedne cele norme. Na tim poslovima su zapošljeni mladi nastavnici koji rade već 3-4 godine. Njihov status je na određeno zbog ne odobravanja konkursa u javnom sektoru. Biće smanjenje norme kod stručnih predmeta, odnosno pre svega kod hemičara. Trudit ćemo se da zadržimo sve nastavnike, da nađemo neko rešenje gde će i oni biti zadovoljni ili sa smanjenjem norme, gledat ćemo da ne ostanu bez posla.